Kolevka, autorka teksta Marija Viktorija Živanović. U napuklu noć usne besno grizu, silaze sa njih neke teške reči. Brat je bratu svetlo, u zamahu pakla, u usponu smrti, svoj soj i najpreči. I okreću glavu da vide još jednom zgarište što osta od njihove kuće. Od onog sokaka, mesto blata, krv. Od onoga sela, nekud u bespuće. Kao svetionik, gračanica stoji da osvetli korene što ovde ostaše. Sagradi Milutin za vremena sva, tu kolevku srpstva, sveto mesto naše. Raširi Metohija pravoslavlje zemljom, u nozdrvi tamjan razli se po duši. Koliko još srpskih vi hoćete glava, koliko krstova krvnik bi da sruši. Nisu li te Kosovo otimali većma, i jači i ljući, zlotvori, neljudi. Bićeš uvek naše, ti kolevko prazna, dokle god te Srbi svijaju na grudi.